Prirodna i razumljiva je čovekova drevna želja da shvati i pojmi konačnost svoje egzistencije. Mislili smo da je to samo bezazleno i obična igrarija. Postoji li drugi svet ili je kraj naprosto ništavio? Pokušavaju li mrtvi da nam pošalju poruke na svom putu ili je to samo iluzija proizišla iz naše žarke želje da se kontakt sa bliskima nikad ne prekine? Zahtevali su od nas da radimo svašta. Krajem avgusta 2011. godine neobična vest uzburkala je medijsku scenu Srbije. Na novom magistralnom putu Zaječar-Bor, nadomak sela Nikoličeva, u gluvo doba noći retki kasni putnici imali su iskustvo koje nikada neće zaboraviti. U mrklom mraku iznad puta lebdela je bleda prikaza devojke u venčanici koja je pružala ruke ka prestreljanim vozačima. Žitelji ovih krajeva u njoj su prepoznali utvaru koja ih je vekovima progonila. Ima mnogo imena, ali najpoznatija je kao Bela dama. Kako je policija ubrzo obavestila uznemireno građanstvo, pojava Bele dame u stvari je bila nameštaljka dvojice braće iz Bora sa, rekao bih, opasnim smislom za šalu. Što se tiče policije, priča se tu završila. Krivci su pronađeni, slučaj je arhiviran. Ali koreni ovog bizarnog slučaja sežu u stvari mnogo dublje i nalaze se u verovanjima stanovnika ovih krajeva koji su oduvek bili bliski onostranom i neobjašnjivom. Priča se da onaj ko je umro iznenada i ko nije završio svoj posao u dvorištu, on se vraća. Tako da je zabeleženo u našem selu da je ženi iznenada umreo muž, a da je ostala ograda neurađena i ne znam šta još, i da se on noću pojavljivao i završavao posao. Radio na tome. Sad, koliko je to pouzdano, koliko nije, ja zaista... Postoji baš to verovanje koje se nalazi i u mnogim pisanim izvorima još sa kraja 19. i početka 20. veka, gde je priča o tome da su neki ljudi sposobni da vide i da osete, da čuju ili da komuniciraju sa duhovima. Bela dama je tip ženskog duha koga često srećemo u legendama i pričama iz ruralnih krajeva čitavog sveta. Od Engleske do Filipina, od Nemačke do Japana. U nekim zemljama ona je nesrećno zaljubljena devojka, drugde pak majka koja traga za detetom. Neki narodi je vide kao osvetnicu, a neki kao vesnika skore propasti i nesreće. Priviđenja uopšte smatraju se pre svega dušama pokojnika. Znači, onih koji su ovaj svet napustili, ali ne na neki
uobičajen način, već nasilnom smrću ili koja su svet napustila bez tradicijom propisanih rituala, znači njihov pogreb nije uključivao to i da zbog toga oni ne mogu da nađu mir na onom svetu, ponovo se vraćaju na ovaj svet i onda se dešava ta komunikacija ovostrane i onostrane realnosti. Za istočnu, južnu i centralnu Srbiju karakteristično je to da svi ti duhovi su u ženskom rodu i da su obično ih krase atributi lepote, mladosti, da su lepe mlade i da imaju bele venčanice ili bele haljine, bele velove. Retko se nađe primer da su stare, ružne, buljave i da su u crnoj boji. Znači, to su nesretnje devojke, znači, obično sirote koje nemaju roditelje i onda zaljubi se u bogatog momka. I dođe da ne može ta ljubav da se ostvari. I onda se nađe u nekoj bezizlaznoj situaciji, još ako, ne daj Bože, dođe do ostvarenja ljubavi, se trudi, šta ja znam, i onda se obesi. Ljuda pušta duh i zbog te nesretnje ljubavi ona mrzi sve. Čuje se obično na tavanu kako lupa, otvara se nekad kapija, čuje se lupnjava po kući, uznemiravaju se ljudi iz te kuće i onda pribegavaju bajanju. Ali uvek, ma gde se javljala, uz pojavu Bele dame idu gubitak, prevara, izdaja i najzad smrt. Postoje par mesta, par lokacija na putu, na primjer Zaječar-Negotin, gde je uvek priča da se nešto desilo, znači neka nevidljiva sila ili devojka, i onda je došlo do saobraćajne nesreće u kojoj su, na primjer, svi poginuli. Znači, nikada nije vezano za neku lepu stvar. Utvare, suđaje, sotonje, kukmije, omaje, žabiželjke, navi. Postoji mnoštvo imena i mnoštvo legendarnih bića koje su nekada vrebale iz mračnih i vlažnih vrleti Srbije, čekajući svoje žrtve. Da li je Bela dama jedna od njih? Ili je reč o urbanoj legendi ili nečem sasvim drugačijem? Pričalo se da se na ovom putu Bor-Zaječar pojavljuje neka devojka u beloj haljini i da su to povezali sa našom Marijom iz sela. U našem selu se pre 5 godina dogodila jedna zaista tragedija velika. Tu je poginula devojka koja se zvala Marija, trudnica, okliznula se na ledu i nikakvim medicinskim metodama, niti reanimacijom nije moglo da joj se pomogne. To je stvarno bio veliki šok i za porodicu, pogotovo za roditelje, a mogu da kažem da je i celo selo žalilo ovu devojku. Ta priča je samo imala veliki publicitet. Inače, takvih priča je zaista jako puno u ovom kraju. Tog nekog, što se može definisati kao kontakt sa onostranom realnošću, sve to što se desilo na putu između Zaječara i Bora. Bili su to neki mladi ljudi koji su videli nevestu, odnosno mladu devojku odevenu u belu haljinu i to se potpuno uklapalo u neki taj tradicionalni model. Jedino što je odskakalo od svega toga bio je Biedermajer koji je nevesta držala u rukama i što se nekako ne bi uklopilo u ove priče, u te neke tradicionalne modele i u one priče koje se prenose, recimo, s kolena na koleno. Mi nemamo adekvatan prevod za duha.
Ne postoji. Ima reči na vlaškom koje ne mogu da se prevedu adekvatno na srpski, ali uglavnom mislimo na vampira, kad se kaže duh. Vlasi su smislili i bajalicu protiv vampira. Moroj viv, moroj mor, moroj dus, moroj pus, moroj trinjes, faranume. Mnogi su nakon ovog slučaja njegove uzroke pronalazili u specifičnoj atmosferi istočne Srbije koja obiluje legendama i verovanjima što Vlaha, što Srba. I možda i jesu u pravu. Možda zaista i jeste reč o neslavnoj šali koja je našla plodno tle u praznoverju ovdašnjih žitelja. Ali šta se zaista desilo tih posljednjih dana leta 2011. godine na putu Zaječar-Bor? Da li je baš sve tako lako objašnjivo? Evo šta nam je ispričao o svom iskustvu svedok koji je želeo da ostane anoniman. Išao sam tog dana u Zaječar jer sam tražio pločice za kupatilo. Ceo dan sam se bio po Zaječaru i negde na kraju dana zazvoni mi telefon, okrene me žena mog brata. Oni žive u Zaječaru. Kaže, dođi na večeru. I ja odlučim odmah iz prve, evo me dolazim i ovako onako sam neoženjen, nemam nikog svog. Odlično, rekao, tamo ne moram ništa da spremam. Ali bio sam opušten, sutradan sam radio drugu smenu, tako da sam mogao da ostanem i duže. I zadržao se ja tu, boga mi, nekoliko sati. Negde iza ponoći, otprilike sam ušao u kola i krenuo. I negde na pola puta od Zaječara ka Boru uhvati me nužda. I ja šta ću, uzmem lampu i krenem ka neku šumarku koji se nalazi od puta. Taman kad sam krenuo, u tom trenutku shvatim da nisam sam. U tom trenutku pojavi se, ja nemam pojma šta je to bilo, odsekao sam se, noge su mi se zaledele. Krenem ja da trčim. Okrenem se ponovo, uperim lampu ka toj strani gde sam video nešto što je prošlo. Ne umem da ti objasnim šta je to bilo, znam samo da je bilo beličasto. Ništa, kao da je nestalo. Krenem ja da se vraćam ka kolima. Držam onu lampu sve vreme uperenu kad ispred mene. Nekoliko metara od kola, odjedanput vidim neku, ja ne znam šta je ono što sam. Vratim se ja kad kolima brzo uđem u kola, pokušavam da upalim, ono neće nikako. U tom trenutku, sa moje leve strane, pojavi se. I sad kad se setim svega toga, mene uhvati neka jeza ovako ovde. Uopšte mi nije svejedno. Verovatno nikada sa sigurnošću nećemo znati šta su zaista očevici doživjeli tih noći. Bela dama se na tom mestu više nije pojavljivala, ali nije ni nestala. Javila se nešto južnije, u Leskovcu, gde njena pojava čini srž misterije kuće Bore Dimitrijevića Piksla. Leskovac je grad koji je oduvek bio na razmeđi istoka i zapada. U njemu su se isprepletali uticaji i taložila iskustva raznih naroda. U samom srcu grada nalazi se jedna od najlepših i najstarijih balkanskih kuća na ovim prostorima. Danas muzej.
Mogu da pomenem da sam više puta čula kako od posetilaca koji dolaze ovde, tako i od komšiluka, da su neki od njih koji se sećaju tog perioda kada je ova kuća bila u jako lošem stanju, da su ih roditelji svojevremeno plašili. Nemojte da prolazite tu se nešto strašno dešava, ili im recimo pretili ukoliko ne budete dobri, vodim vas u tu kuću. Tako da eto, to su neka moja iskustva što se posetilaca tiče. Bora Dimitrijević je bio neko ko je oformio prvo akademsko pozorište u Leskovcu 1934. godine i nažalost on je poginuo u Drugom svetskom ratu, tačnije streljan je juna meseca 1942. godine u Nišu. Znači on je bio vlasnik ove kuće, njegovi roditelji su imali pored njega još 3 kćeri. Oni su se kasnije, nakon njegove pogibije, preselili, znači sada trenutno potomci ove porodice Dimitrijević žive u Beogradu. Bora Dimitrijević je imao verenicu koja se nikada nije udavala nakon njegove pogibije. Inače je bila jako lepa, raskošna crnka i doživjela je duboku starost. Imamo jednu fotografiju gde je Bora Dimitrijević sa svojom verenicom i njenom drugaricom, tako da i tu iz te fotografije može da se zaključi da je ona bila jako lepa žena. To je sve, nažalost, što znamo o njoj. Živimo u racionalnom svetu gde se neobične pojave objašnjavaju činjenicama nauke. Ali šta ako i same činjenice postanu neobjašnjive? Šta ako u našoj svakodnevnoj okolini, koja nam se čini tako poznatom i sigurnom, počnu da se dešavaju stvari koje jednostavno nemaju racionalnog objašnjenja? Ja i moja koleginica smo više puta, pošto nas dve radimo ovde uglavnom, takođe kolege iz obezbeđenja obilaze kuću. Više puta smo, recimo, kada ujutro dođemo na posao, meni se dešavalo da više puta budu upaljena svetla. Ili recimo da predmeti nisu na svom mestu. Ja lično sam čula nekoliko puta, pošto i vi sami sad možete da čujete kako to zaista čujete škripanje ovih dasaka. Više puta sam čula u prostoriji, u prizemlju, korake na spratu. Uglavnom nismo to povezivale sa nekim neobičnim dešavanjima. Uglavnom smo pretpostavljale da su kolege zaboravile da ugase svetla ili da su predmeti razbacani iz razloga što je neko pomerio ili da je mačka eventualno ušla u kuću. Tako da, apsolutno nikad nismo razmišljale u tom pravcu na taj način, sve dok se nije dogodilo to što se dogodilo, a kasnije smo i počele da razmišljamo u tom pravcu. O iskustvu onostranog možemo pročitati razne studije i članke. Možemo o njima da čujemo iz druge, treće ruke, ali retko tako nešto i sami doživimo. A i kad nam se tako nešto desi, ostaje zauvek pitanje da li je to bila istina ili samo plod naše mašte. I najzad,
moramo se ozbiljno zapitati da li je sa nama sve u redu. Ko je Bela dama? Nesrećno zaljubljena devojka, strašna osvetnica ili nešto treće? Sam sam se načudio što sutra dan šta me je sve snašlo. Neki ljudi koji su doživjeli intenzivan stres, intenzivan strah, koji su doživjeli neku vrstu psihičkog stresa, uznemirenja, svakako mogu da imaju nerealan doživljaj spoljnog sveta, odnosno specifičan doživljaj. Uz to je bitan i kulturološki moment, bitan je psihološki profil i edukativni moment. Šta će neko nazvati duhom? Ili kako to neko doživljava duha? I šta je to za nekoga duh? Tako da ljudi na različit način opisuju svoj doživljaj, odnosno percepciju sveta koji su oni doživjeli, koji su videli. Ukoliko se ne dokaže metaboličko, odnosno organsko oboljenje mozga koje bi eventualno moglo objasniti tu vrstu pojave, takvi pacijenti se najčešće upućuju kod psihologa i kod psihijatra. Tako da je tu potreban jedan timski rad neurologa, psihologa, psihijatra, ponekad i drugih stručnjaka, zavisno od toga do kojih ćemo zaključaka doći tokom ispitivanja, da bi sa sigurnošću mogli reći o čemu se tu radi. Ali postoje neke priče koje se ne mogu svrstati ni u jednu kategoriju. Ovo je jedna takva priča. Priča iz prve ruke. Petar Kostić je radnik obezbeđenja Leskovačkog muzeja. Čovjek koji je decenijama radio svoj naporan posao, a da se nikada ništa neobično nije desilo. Sve do jedne noći. Ovo je priča o toj noći. Priča o susretu sa Belom damom. Ja sam Krstić Petar, radim u obezbeđenju Narodnog muzeja Leskovac, pre toga 25 godina u bivšoj firmi, tako. Pa radimo u smenama, dnevna i noćna. S tim što sam ja u noćnoj idem u oblazak, to nam je nadležnost, neki 15, pola sat, toliko nam nalaže vreme i mogućnost i tako. Kobne večeri, to je bilo, šta ja znam, 1 sat preko noći, kad sam ja došao ovde, ni na kraj pamet mi nije bila da će se nešto dogoditi ili nešto da će biti. Ušao sam na glavnoj kapiji, došao, pa da provedem neki sat vremena u njemu. Ja sam najpre ušao unutra, pogledao gore na spratu gde je iza mene ova soba. U toj sobi, da ubijem neki sat vreme, uzeo one knjige tamo koje ima, pročitao nešto. Bila su neka trojica, da kažem i to, na ulici, koji su razgovarali tako glasno da se to sve čulo. I sad sišao sam dole u prostoriju kuće, gde su vrata bila zaključana, gore sam ugasio svetla, da bi sad čekao da ta trojica prođu, koji su išli u pravcu škola. Međutim, gore, pošto bi je svetlo bilo ugašeno, i dole sam ugasio svetlo, smatram da je kod bandere ulično svetlo koje imam, nije me bilo strah, nije nos, sećao sam se slobodno, znam da nema nikog, prostorije prazne, nigde nikog nema. One govore koje sam čuo od ove trojice koje idu ulicom, smatram, proći će, ja izlazim, to je toliko. Desilo se da bi se učinilo da toj devojačkoj sobi koja se nalazila iznad toj prostoriji, iznad moje glave, osetio sam dijagonalno da je prošlo nešto, da je prošlo, što se meni to učinilo.
Smatram ništa, siguran sam u sebe da nema nigde nikog, pošto vrata zaključena prostoriju. Međutim, to što je prošlo, što sam čuo, to je došlo u pravcu stepenice koje služe u prostoriji kuće. Ali s tim ja nemam veze, smatram, sam sam u prostoriji, nema nikoga nigde. To što je prošlo, čutalo je ili mirovalo je neko vreme, neki možda 20 sekunda. I kad sam ja čuo koraci koji se čuju od stopala, kako je išla osoba naniže, ta osoba meni je zadala malo psihu, da sam se naježio, kosa mi pošla, što kažu, naviše, jer znam, objekat je zaključan, nema nigde nikog i sad meni je bilo malo neverovatno. Međutim, šta imao sam da vidim, mene je očekivalo ko je sad mogao da bude gore, kad znam da je sve zaključeno, ali da ponovim, sjelice ugašene, a pre toga bilo upaljene, nigde nikog nema i sad prvo što vidim venčanu haljinu. I kad sam vidio haljinu, sad ja gledam lice koje će mi se pojaviti, da bi se to lice, jednostavno da ja to vidim lice o kome se radi, možda je muškarac, jer prostorija zaključena, nigde niko nema. Ruku vuče galenderom, niti sam video da li ima rukavicu, niti ništa, čisto ono, samo znam da je raširen. Ne mogu da kažem sad da li imala rukavicu ili je gola ruka. Znači, od onaj strad, od onog psiho, do onog, ja sam očekivao lik da vidim, čisto sam se bojao. Sam ja buljio, da kažem tako, da gledam, da vidim šta je u pitanju. Znači, sve je normalna situacija, ali nenormalno što vidimo ono ispred sebe. Gleda u mene i ja gledam u oči. Znači, oči nam se susrećaju. Ona psiha, onaj upaljač koji sam imao tamo, toliko sam ga stisnuo u ruke da mi se činilo da voda će poteče pred on, ima plin u njega. I sad što su nam se pogledi susreli, kao u filmu, duneš, vazduh, nema ništa. I oči u oči i nema ništa. Gotovo nema, uopšte ne postoji osoba, ne postoji ništa. Znači, prazno sve, nema ništa. A video si čoveka ispred tebe. Kako se deluje sad? I ja sad skačem, palim sjelice sve, gledam, sve sam gledao, sve otvarao, nema ništa. Po kuferima, fiokama, gore, dole, čuo sam stari običaj da neka sila, nešto postoji, nešto, što meni to bilo neverovatno. Dok tog momenta, evo i sad mi malo trema, ali od tog momenta meni imam osjećaj da ono što sam vidio, u to verujem. Sam sam se načudio što sutra dan šta me je sve snašlo. Šta je Petar Kostić zaista video te noći? I šta je plašilo usamljene putnike u vrelim letnjim noćima na putu Zaječar-Bor? Ko je Bela dama?
nesrećno zaljubljena devojka, strašna osvetnica ili nešto treće? Šta želi od nas? Postoji li racionalno objašnjenje ili rešenja ovih misterija treba tražiti u onom drugom svetu? U svetu koji je, kako tvrde mistici, samo tankom opnom odvojen od ovog našeg svakodnevnog univerzuma. Šta god mislim, verovali ili ne, samo jedna stvar je sigurna. Istina je kao i uvek neuhvatljiva. Najveći njegov trik je što kaže, to je istina, kada je ubedio sve da on ne postoji. Postojite kako. Sad, ne verujem da je on ono biće sa bradom, rogovima i tako to. Tu je među nama, definitivno. Putem interneta. Pa to je raj za njih. Pa to je raj za njih. Znači, mogu da vrbuju koga hoće i kako hoće. A raj. Program koji sledi nije prikladan za osobe mlađe od 12 godina.